Anda, druže, oj, gde smo ovo došli? Evo vidiš gde smo došli. Ovo mi... Šta da ti kažem? Ne znam, ja ne znam ovo, ovako, da li ima negde ovako nešto. Čisto sumnja. Ovo je sramota. Sramota. Najveća šteta je što jesenas, proletos, kad je riba se mrestila. I lepo, riba se izmestila, ribočuvari dolazili, brane kao trte mrte, radi se to svašta. I 10 dana posle toga ostade sva ikra na suvo. To je naša posla. Ali, mi to ništa ne možemo. Ja, plaćamo kartu za ribolov, 6.000 je karta, povećali su, pre je bilo 4, sad je 6. A gde da pecaš? Evo, platio sam i prošle i prošle godine, i svake godine plaćam kartu za džaba. Nisam izašao 2 puta. Gde ćeš kad oni svaki dan ispuštaju i odeš, čim ispuštaju, riba ne radi. Čekaj, mi stojimo na mestu... u Padinje. Ovo je Padinje. Dobro. Padinje, to je atar Pakleštica. Nemoj da mi kažeš da je jezero bilo ovde. Mi stojimo u jezeru. Evo, da, upravo na rubu. Tačno, dotle nivo jezera maksimalno. Upravo tu, gde smo sada, to je jezero, u stvari. Tako je. Ali... Čekaj, ovo je rečica. Ovo je Visočica. Da. Ide od tuda i... Ide Visočica ide... Je deo iz Bugarske, deo... Da. Iz Dojkinaca odnosno. Da, međutim i ona je... Pa i ona je mala sada, bila je letos velika suša. Velika suša bila i ona je jako mala, tako da... To ne može da napuni jezero, da zatvore, da ne rade uopšte, ne može ga napuni do sledeću godinu. Eno ga Belski most. Tako je. Do Belski most je Pakleški atar. A dole je poslan u Kaski. Dobro. I od Belskog mosta još tamo Visočica se vidi. Visočica je ispod sada, ispod Belskog mosta, isto ovako malo. Tek dole ispod je uliv. A ovo pogledaj kako je ispucalo ovo sve. To je sve mulj. Mulj. To je mulj. Dalog, da. I to, recimo, sada, da se nasadi sledeće godine kukuruz. Znaš šta bi to bilo drugo? To bi bilo po 3 metra gore, po 3-4 klipa na jedan struk. Šta je ovde bilo nekad? Njive, sve dole, njive i šljivari. Eno, pored reke se tačno vidi ovaj drvored. Tako je, to su, kad to neko je rekla išla, to su vrbe, pored reke, ali tu je bilo šljivari, evo, s one strane šljivar bio, ovde je bilo šljivari, njive. Ove sa strane su njive bile, ali to više, to je koliko godina ima kako je jezero. Čekaj, kako je ovo ovako se odronilo? Nije se odronilo. Ovo je ovako. Ovo je stena koja od uvek je tako. I ona stena, i ova, i s one strane. Više ono tamo se zove međukamci. Aha. 2 kamena pa međukamci, a tu unutra isto ima kao zaliv. Ide tamo, a? Da, unutra ulazi voda. Unutra ulazi voda. A i ovo je... I ovo je... Ovo je ova stena, recimo ta stena je do ovde potopljena, evo do ovde, otprilike potopljena. Evo, zamisli sad da je sve puno. Da je puno. I sad neko krene da gazi. Pa može da gazi dok je plitko. Evo, dakle, on zna. E, zato... Vidi se, voda je prozirna, vidi se. Ma dobro, zato ja... Ali ovde ti je, ovde. Ovde, pogledaj ti koja je to dubina. Zato ja govorim da... je da ne može svuda da se kupa na jezeru. Ne može. Pa dobro, ovde, mi ovde nismo, mi imamo gore kupalište blizu sela. Ne, ali kad jezero puno. Kad je puno, tu kupaju se, tu se kupaju. Tu se kupaju. Splavovi, obično. A pa dobro, tu ide. Splavovi, čamci, tu, eto tako, tu. Evo, tu nema, vidiš, ovo je kamen, tu nema mulja. Da. I tu je baš lepa voda, bistra. A ovi domaćini ovde, šta će se ovim? Pa kad dođe voda, oni podignu splav, podignu se. Kad dođe voda, podigne se splav. Ima najviše još splava. Ima tu gore splava kako hoćeš. Pa da. Ovo je strašno. Ovo je, vidiš, ovdje smo išli put skroz do Belski most. Međutim, ovdje je, ima odron. A gde ide tu put, gde išli? Na Belski most. Aha. Na Belski most i produžava za Lukanju. Ali dole više nema puta. Ali ovaj put, tu ima ono 20 metara buldožer, samo treba da odrine taj put. Aha. I da može da se kolima ide. Čak ovi iz Padinje, ne bi trebali idu gore skroz, nego do Belski most i Časutu. A put je tu negde gore? A put, eto, jako da ne bi
vikendice tamo. Gledam kolibe tu, sve od pored jezera. Da. Može da se ide do tamo sa kolibe. Koliko je vremena onda bilo potrebno da se ovo ovako, od kad je počelo? Šta da je počelo? Da pada nivo. Od letos. Od letos? Od proletos. Tu negde. Pa šta, došlo je ispod sela, došlo je ispod sela, ispod mosta, na 150 metara. Pa jeste, tad su oni besomučno radili. 150 metara do mosta je bilo. I bilo je super. I za 10 dana su oni ispustili da je otišlo 2 km, 3 km ispod sela. Tamo? Pa da. Ali su Bože, oni kažu da ovo nije za Jel ovo bilo mjesto. Nekad onda, ti si ovde život praveo? Jel bilo nekad, od kako je jezero? Bilo. Jel bilo gore od ovog? Od ovoga, još jednom je bilo isto ovako. Pa ne može gore, evo još ga. Još jednom je bilo isto ovako i do sada obično tu negde bio ulik. Ali evo, ovo je drugi put kad da ispuštaju, ja mislim da se Lukanja cela vidi sada. Garantovano. Jer šta je do Lukanja tu? Jer od ovoga ne može više niš. Pa nema. Nema gde. Pa ima, dole. Ne, ovde, na ovom prostoru. Na ovom prostoru nema ovo. Tamo će se povlačiti. Ovo ti je obična reka.